Sve češće peva unuci Reji nego publici, iako Nikolija i Reljane žele da govore često o naslednici. Vesna Zmijanac sa ponosom nam je otkrila na koga njena unuka liči. Pitali smo je i za prijateljstvo sa Dinom Merlinom. Otvoreno je odgovorila na sva naša pitanja, a onda stala na scenu i napravila atmosferu za pamćenje. Vesna Zmijanac je uvek Vesna Zmijanac, samo presipa iz šupljeg u prazno, ja to kažem. 80. 90. ili šta je ovo, da ne kažem 915. To je toliko godina da sad trebate samo da me pitate jel sam zdrava. Nekada je važila za seks simbol bivše Jugoslavije, za najlepšu i najbolju pevačicu tog vremena. Upravo ona zaslužna je za uspeh Dina Merlina, jer se sa duetskom pesmom Jorgovani Merlin vinuo u sam vrh muzičke scene. Ovo ti nije neko mesto da ti ja sad pričam, to je duga priča i ima mnogo da pričamo o njoj. Znaš ti, kad te teme pokrećemo, to su stvari koje ja ne mogu da kažem u tri rečenice, niti u minuti, dve, tri. Dakle, da bi ja objasnila kako smo ja i Dino počeli. Kad dođu teški dani, kad odu svira rani. Dino je predodređen da bude zvezda. On bi bio svakako zvezda. Možda sam samo ja malo tu pomogla u tom nekom momentu. Time što sam ja bila velika zvezda, pa eto. Vraćamo se u 2017. godinu i pitamo Vesnu Zmijanac za naslovnice u kojima se navodi da prodaje vikendicu na Bukulji. Ne da ne prodajem kuću, ovo je ko zna koji put da demantujem te priče, znači ne da je ne prodajem, pogotovo ne za neke cifre za koje novinari prodaju moju kuću, te cifre o kojima oni pričaju košta jedan moj trem. Niti mi pada na pamet, niti ću ja to prodati za moga života. To eventualno kasnije možete da pitate Nikoliju da li će ili neće. A što se njenog održavanja tiče i to da li ja moram da idem da pevam da bi održavala svoju kuću na Bukulji, ti koji to pišu očigledno niti imaju kuću, niti imaju dom i ne znaju šta znači održavati jednu kuću. Na Bukulju često odlazi sa svojom unukom Reom, koja je centar kako Nikolijinog i Reljinog sveta, tako i baka Vesne. Rea moja je slatka, raste, igra, peva, raspravlja se, sve živo radi. Uglavnom, reaguje na kolo, sad na koga je, ja ne znam. Kako se Nikolija i Relja ne izjašnjavaju na koga naslednica liči, odgovor smo potražili od bake. E, ja ću da vam kažem, tatina je, ali skroz. Sve što je starija, sve je isti tata. Kad dođu teški dani, kad odu svira rani. Nikolija je nedavno sa pratiocima na društvenoj mreži Instagram podelila video u kome peva maminu pesmu. Pitali smo Vesnu da li bi ona u svoj repertoar ubrojala pesme svoje ćerke. Te njene koje ona peva tamo gde ima pevanja, ja bi to sigurno dobro odradila. Ima tamo gde se priča, ja to ne znam. Taj kome ima, kome ne da, kome kida, kome cepa, što ti nisi taj, što ti nisi taj. Da pričam u tomu, tu mi je problem. Ono što je sigurno, problema neće biti kada zapeva stare dobre hitove u Beogradskoj areni na solističkom koncertu koji je u planu.